Jedan otac ispisao je sina iz škole nakon što su ga istukli vršnjaci i dečaci iz njegovog odeljenja. Kaže da su dobili samo smanjene ocene iz vladanja, ali i da njemu nisu dali snimak sa nadzornih kamera koji je tražio. On je danas sa nama, Dejan Jeremić, otac koji je odlučio da javno ispriča šta zamera nadležnima u školi i zašto je odlučio da ispiše sina, a šta kaže zakon i kada imamo pravo da dobijemo snimke sa nadzornih kamera, to će nam objasniti advokat Vojin Šaljić. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Evo, gospodine Jeremiću, hoćete li vi prvo da nam ispričate najpre zbog čega ste se odlučili da ispišete dete iz škole? Radi se o dečaku od 11-12 godina. Da, dečaci 5. razred su organizovano napali Bogdana na izlasku iz škole. Tukli su ga i maltretirali u školskom dvorištu i sve vreme do našeg stana, znači nekih 400 metara otprilike od škole do našeg stana. Sve vreme su skakali na njega, šutirali ga, vređali ga. Posle toga mi smo sve to prijavili i školi i policiji. Da kažem i to da što se tiče policije, dežurni inspektor je konstatovao naše podatke, uzeo imena dece i rekao da će doći dežurni inspektor za maloletničku delikvenciju i posle nekoliko minuta rekao da inspektor ne može doći, da će nas kontaktirati. Sutra će biti 8 meseci, nas niko još uvijek iz policije nije kontaktirao. To se sve desilo 21. oktobra prošle godine. Nakon toga mi smo, pošto je to bio petak uveče, mi smo u ponedeljak ujutru otišli u školu, primili su nas direktor i pedagoška služba, sve podatke uzeli, rekli da će oni to procesuirati po protokolu. Dva dana nakon toga, kada su nas zvali da damo pismene izjave, mi smo videli da to neće biti ispoštovano, da se gura pod tepih. Nismo znali da li će naše dete u toj školi biti zaštićeno u buduće i odlučili smo se da dete prebacimo u drugu školu. Šta vam je rekao sin kada je došao iz škole? Kako ste vi reagovali kada ste saznali da je, šta se desilo zapravo u putu? Kada je ušao na vrata, videli smo da nešto nije u redu. Bio je crven, zajapuren. Kada sam ga pitao šta se radi, šta je bilo, zašto je takav, on je nekoliko sekundi ćutao, a onda je počeo da plače. Ispričao je da su ga napali, da kažem, takozvani drugovi iz odeljenja. Ali zašto je vam rekao i zašto je bilo šta još opasno? Pazite, i dalje nismo sigurni, pošto nam škola ne daje nikakve podatke koje smo tražili već 8 meseci. Šta ste tražili? Tražili smo i snimak nadzornih kamera u školi, odnosno školskom dvorištu. Tražili smo zapisnike sa sastanka tima za zaštitu dece, sa odeljenskog veća, zatim zapisnik sa saslušanja na koje su se oni pozvali tek posle mesec dana, kada je tek posle 20 dana poveden vaspitno-disciplinski postupak i to nakon naše dve žalbe. I taj zapisnik gde mi iznosimo neke stavove, gde nama direktor odgovara na te naše stavove, prosto želimo da vidimo da li su to oni evidentirali tako kako smo mi rekli. Međutim, mi i dalje te podatke ne možemo da dobijemo. Evo, samo da uključimo i gospodina Šaljića, advokata, u razgovor. Da li gospodin Jeremić ima pravo da traži sve ovo što je sada naveo? Apsolutno, naročito video nadzor. Njegovo dete se nalazi na tom snimku. Zakon o zaštiti podataka o ličnosti je jasan. Lice koje se nalazi na snimku ima pravo uvida u taj snimak.
Ono što je ograničavajući faktor, baš u pogledu zakona o zaštiti podataka o ličnosti, je to da druga lica koja se nalaze na tom snimku moraju da budu prikazana na taj način da se ne otkriva njihov identitet. Tako da na to da vidi snimak ima pravo, ali ne i da vidi ko su druga lica na tom snimku bez saglasnosti tih drugih. Ali gospodine Šaljiću, šta može po zakonu da uradi neko od roditelja ako mu dete neko vređa ili maltretira, a nije zadovoljna reakcijom škole? Pa pre svega škola je dužna da obezbedi bezbednost učenika dok se nalaze u školi, što podrazumeva zgradu škole, školsko dvorište i onaj prostor koji koristi škola za školske potrebe. Kada se to dogodi u toj okolini, škola mora da ima adekvatnu reakciju. Bojim se da ni škola nema zakonski mehanizam za adekvatnu reakciju, jer ovo je još jedan u nizu slučajeva gde se šalje poruka da je nasilje dozvoljeno i da žrtva nasilja treba sama da se snađe i ispiše iz škole i na taj način reši problem. Što ne znači da u drugoj školi neće također biti žrtva nasilja. Tako da, mehanizam odgovora nije dobar na te situacije. To da li će škola sprovesti vaspitno-disciplinski postupak, kazniti ukorom lica koje su učestvovali u tom postupku, jeste zakonski regulisano, ali očigledno nije delotvorno. Moramo da imamo drugačiji mehanizam, mehanizam koji delotvorno daje zaštitu žrtvama nasilja i koji ne dozvoljava da se to nasilje multiplikuje i prerasta u nešto što je mnogo strašnije i što je, nažalost, u nekim ranijim slučajima dovodilo do tragičnih ishoda. Gospodine Jeremiću, čuli smo iz vaše priče šta škola nije uradila. A šta je uradila? Škola je tek nakon druge žalbe sprovela vaspitno-disciplinski postupak i toj deci odredila posle postupka ocene iz vladanja dovoljan 2, odnosno ukor direktora. Isto tako škola je saopštila da je po protokolu sve uradila, da je Bogdan doživeo samo prvi stepen nasilja, a zbog toga što ga je napala grupa učenika, da su oni to kvalifikovali kao drugi stepen nasilja. Međutim, u pravilniku o protokolu postupanja ustanovu u odgovoru na nasilje, zlostavljanje i zanemarivanje, nivoi nasilja su eksplicitno navedeni i prema tim podacima jednostavno u pitanju je napad grupe, odnosno konkretno maltretiranje grupe prema pojedincu i organizovanje zatvorenih grupa, klanova koji ima za posljedicu povređivanje drugih. Sve to je treći nivo nasilja. Je li treći nivo nasilja? Jeste, to nije sporno. I insistiramo da se to tako procesuira. Da li će ta deca sad dobiti bolje ocene iz vladanja, to mene i suprugu ne zanima. Prosto mi želimo da se ustanovi da je naše dete ozbiljno napadnuto i da je to treći stepen nasilja. Da li je zvanično utvrđeno od strane škole i nadležnih da su oni tukli i vređali vašeg sina? Da. U svim izveštajima koje smo dobili od inspekcijskih organa utvrđeno je da je Bogdan doživio psihičko i fizičko nasilje, ali su oni to okarakterisali kao nasilje prvog stepena i samo su digli na drugi stepen tobož zbog napada grupe. A kažem, u tim eksplicitnim podacima napad grupe se u prvom i drugom stepenu uopšte ne pominje. Napad grupe je treći stepen nasilja. Da li su vam se obratili roditelji dece koja su, kako kažete, tukle i vređala vaše dete? Evo, 8 meseci. Inače, a vi znate sve te ljude? Inače, sve te ljude dosta dobro znamo. Deca su se igrala zajedno godinama. Ja sam s tim roditeljima sedeo često u parkiću pored našeg stana kad su se deca igrala, časkao sa njima i imali smo relativno korektan odnos. Da kažem, nismo bili bliski, ali smo imali normalnu komunikaciju. Međutim, evo kažem, do danas niko nas od roditelja nije pozvao da upita uopšte da li je šta bilo o nekom izvinjenju i da ne pričamo. Koliko vas je to povredilo? Veoma. Pazite, osim te dece koja su fizički napala Bogdana, dva dečaka su išla pored njih i davali im savete kako da muče i maltretiraju Bogdana. Jedan dečak koji je davao savete je bio dobar drug s Bogdanom. Ja sam prethodno leto
Bogdana vodio na utakmice koje taj dečak igrao. Nas dvojica smo navijali za to dete, da kažem, galamili na toj utakmici, prosto je mi to dete drago i mislio sam da je on Bogdanu pravi drug, a kada je Bogdanu bilo teško, kada je napala grupa dečaka, on je našao tu da pomaže toj grupi. Kako bi bilo da je Bogdan nekog napao, šta bi on onda uradio? Prosto to mi je jako teško palo. Kažete da vas oni nisu zvali, a jeste li vi možda imali potrebu u nekom trenutku da ih nazovete i jeste razmišljali šta biste? Ne, ne znam šta bih rekao. Prosto da ne bi došlo do ružnih reči, bolje je da ih ne nazovem. Ne znam šta mogu lepo da im kažem. Jasno. Da li ste vi ikada čuli, gospodine Šaljiću, za ovakav slučaj? Ovo je nebrojene slučajeve ima ovako. Kako da ne? Nažalost, da. I, nažalost, epilog je najčešće ispisivanje škole, što je strašno. Jer se ta deca aboliraju za ono što rade u školi. Neadekvatnim sankcijama. Šta je adekvatna sankcija, to je već za diskusiju. Ali ovo što imamo nije adekvatna sankcija. Teško je zamisliti ovaj slučaj s obzirom na to da mi pričamo sve vreme o deci koji imaju 11-12 godina. I zamisliti tako malu decu da rade ovako nešto, zaista je on... Pa nije teško zamisliti... Ja se ne bih složio, a možda s ljudske strane, iz naše perspektive, ali iz perspektive generacije koje sada odrastaju uz određene sadržaje koje nisu adekvatni za njihov uzrast i uz ono što primaju od malih nogu, uz ono što gledaju u svojoj neposrednoj okolini, prosto sasvim je logično da se do ovoga dolazi. Tako da rešavanje ovog pitanja nije prosto, ajmo, škola je to i to, nego cijelo društvo je malo zastranilo kad je ovo pitanje. Kakva kazna bi mogla sledovati roditeljima deteta koje tuži drugi roditelj? Jel mogu roditelji da budu kažnjeni u ovom slučaju? Prvo, gospodinovo dete je oštećeno ovde, a ne pretrpelo ličnu štetu. Pretrpelo je i fizičke bolove, pretrpelo je i fizičke bolove, pretrpelo je duševne bolove. Dakle, on ima pravo na naknadu štete. Kako od škole, tako i od roditelja. Za ono što se dogodilo u školi. Ovde je sad malo nedefinisano, ja ne znam konkretan slučaj, ali nešto se dogodilo u samoj školi, ako se ne varam, nešto se dogodilo na putu do kuće. To treba malo razdvojiti. Ali de facto, on ima pravo na naknadu štete. I takav postupak može da procesuira. Mi smo kontaktirali i nadležne u školi i ponudili im da gostuju zajedno sa vama. U odgovoru koji smo dobili piše da o adekvatnosti kazne odlučuje zakon, da je inspektor obavio nadzor i konstatovao činjenice, kao i da su roditelji tuženi za laži o školi. Pa ja moram samo da se nadovežem na to. O adekvatnosti kazne ne odlučuje zakon, odlučuje škola i organi škole koje vode taj postupak. Zakon daje okvir u kojem se sprovodi određeni postupak, ali izbor same sankcije bira škola u skladu sa utvrđenim činjenicama. S tim u vezi i ovi navodi da li se radi o nasilju prvog, drugog ili trećeg stepena zavisi od toga kako su oni kvalifikovali sve ovo, da li su uspjeli u tom postupku da dokažu da se radi o toj grupi koja je organizovana da bi to radila ili su to definisali na drugačiji način. Dakle, da se ovde zadire u neka ozbiljna pravna pitanja o kojima se vode nekad čak i ozbiljni sudski postupci pred isključivo stručnim licima pravne struke, sudijama, tužiocima itd. A mi smo takav sistem spustili na nivo škole da se škola time bavi. To je prvo nemoguće. Prvo nemaju takva znanja da bi mogli da se bave takvim kvalifikacijama, delima i da bi mogli tako na taj način da razvrstaju ta dela. To je prva stvar. Druga stvar, šta će nam sve to i šta će nam advokati u postupcima u kojima brane nasilnike u školama i kakva je to vaspitna, pre svega vaspitna uloga za decu. Je li to poruka? Imamo postupak koji uvek možete da izbegnete na neki način i da se oslobodite. Šta će oni sutra raditi? Gospodine Jeremiću, kako je Bogdan sada? Pa Bogdan je mnogo bolje preboleo tu situaciju od supruge i mene. On je upisan u drugu školu, veoma lepo je primljen u školi Jeven Mobrenović od svojih druga odeljenju, od PP službe, od razredne. Ta deca znaju šta se Bogdan odnosi? Deca orijentacijono znaju, pretpostavljam da ne znaju sve detalje, ali znaju da je Bogdan zbog nasilja nad njim upisan u njihovo odeljenje. Oni su ga divno prihvatili. Bogdan je u toj školi dobio uslove da radi, da ide na takmičenja i on je zaista veoma zadovoljan, a mi još više sa uslovima i sa njegovim privikavanjem u novoj školi. Šta je ono što je vaš cilj sada? Čemu težite? Šta želite da postignete? Prosto... Je li to samo poruka svim roditeljima škole ili nešto drugo? Da se čuje u javnosti i da
se ovi slučajevi dešavaju, da se puno toga gura po tepih, jer mi smo od drugih roditelja iz starog Bogdanovog odeljenja dobili podatke da je nastavljeno sa lošim stvarima u tom odeljenju, da je čak, na primjer, kada smo bili na saslušanju za vaspitno-disciplinski postupak koji je poveden, umeđu vremenu je jedan od tih dečaka napao drugog dečaka. Taj dečak je prijavio to direktoru, direktor to ustanovio na videonadzoru. Kada sam na tom vaspitno-disciplinskom postupku rekao direktoru, on je otprilike rekao nešto tako. Roditelj, dete jeste to doživelo, ali roditelji nisu došli da prijave, znači za mene se to nije dogodilo, a vas se to ne tiče. Ne znam šta drugo da kažem. Ali vi ste također prosvetni radnik. Da, ja sam nastavnik u tehničkoj školi u Šapcu. Zbog toga vas se tiče. Naravno, ja sam odeljenski starešina, a i na kraju krajeva svako dete koje pojavi se u školi je nadležnost nastavnika. Ja pokušavam da pričam starijoj deci, srednjoškolcima, koji su mogu doći u još gore situacije, da treba da to izbjegnu, da treba da budu bolji ljudi, da treba da budu korektni prema svojim drugovima, ma šta o njima mislili i ma kako, u kakvim odnosima bili s njima. Je li vas zbog toga možda i pogodila ova situacija? Što vi, deca, učite? Da, prosto svako dete može da se nađe u toj situaciji i zaista je potrebno da kao društvo učinimo nešto da mlade generacije budu zaštićene, da izrastu u pozitivne ljude, ljude koje će doprineti našem društvu u celini. Valjda će naša priča, bar u maloj meri, doprineti tome. Pa ja se nadam da će, pored ovih sankcija koje su zakonom propisane kao pravne sankcije, postojati i moralne sankcije u društvu za nekoga ko se tako ponaša. Dakle, to što ćemo nekoga osuditi na bilo kom nivou i u bilo kojoj instituciji ne znači da će taj neko zaista doživeti to kao osudu. To smo videli, naročito u prethodnom periodu, kod mnogih ljudi. Dakle, ono što bi trebalo da se prezire, to se zapravo veliča. Ono čega bi ljudi trebali da se stide, to se takođe veliča. Nasilnici postaju uzori. Dakle, moralni sistem vrednosti ne valja. I mi decu moramo tome da učimo pre nego tome da će imati sankciju, ovu ili onu, jer tu postoji neka prava dece, prava učenika. To je ovako kompleksan sistem, ali ako se oslonimo samo na to, mi ništa nismo uradili. Hvala. Moralni sistem nam nije dobar. Hvala gospodine Šaljiću, hvala i vama gospodine Jeremiću na ovoj priči. Mi ćemo ostati s vama u kontaktu pa ćemo znati sve detalje. Nadam se da ćemo doći do pozitivnog epiloga i da će ovakve stvari jednostavno prestati da se dešavaju, jer ne smiju da se dešavaju. Hvala još jednom. Hvala.